Rad, druženje, spremanje, čišćenje, rođendan za rođendanom i tako do stotog. Dobrinka Madić, baka Bora, 18. februara oduvala je svećice sa torte na svom stotom rođendanu. Iako se zbog povrede koju je imala pre nekoliko meseci slabije kreće, zdravog i bistrog uma priča da kod lekara 100 godina koliko ima, nikada nije otišla. Sina i ćerku rodila je u porodičnoj kući u selu Dojkinci. Na pregled, ali retki slučaj, u 10 godine jedan puta pregled. A u bolnicu ne sam ležala nikada u životu, 100 godine u bolnicu ne sam ležala. Da ste mi živi, zdravi, mlade, cast, svaki dan u bolnicu idu. A moj sin, kako se je rodilo po bolnice sve. I teteka. A ja bolnicu da ne vidim. Tajna dugovečnosti, kaže baba Bora, leži u zdravoj ishrani i tek po nekoj grejanoj rakiji, dok je bila malo mlađa. Prvo sam do 42 godine u selo jela sve neprskano. To je bilo sve neprskano i slatko. Leb ržen, čula si ržen leb. Blak ako te koja, odcepim toliko pa izjedem. A sad ne mogu toliko izjedem. Pa ržen leb, pa jutrom kad će mak. Večerom morudnica, nevrska leb. Tekvo sam jela. Pa sad već 15 godine mene doručak je sve kad će mak jutra. Prisjeća se i teških trenutaka, siromaštva, a potom i stvaranja krova nad glavom. Da nabavljamo si jedno po jedno, da imamo tanjir, da imamo panicu, da imamo ložicu, da imamo... I teko, od početku je bilo teka. Prvo si domaštija, pa posla bolja bila nego što su bili bogati u selo. Jer ja sam volela čisto, pendatno sam se nosila, pendatno. I sam do čera, ali ne, kakve imam i kakvo čudo i kakve se kosa češljana, živka, samo što minemo nam očešlja. Sin joj je preminuo, a čerka i zet je obilaze. Donesu hranu, a Dobrinki pomaže i komšinica. Zet Tihi Antić kaže da je baba Bora baka broj jedan. Bilo je borac, jednom priliku mi ispričala da je uhapsila, odnosno zarobila 15 ili koliko više, ne znam tačno broj, ali sama, i ona kaže, nije automat, nego šmajzerom, sa šmajzer kaže, ja ih zaobikolim i dovedem ih u Dojkinci. Tačno, i ima boračku penziju na osnovu toga, to je super baka, baka broj jedan. Sad 18. smo je proslavili 100. rođendan. Ćerka je došla naša iz Austrije, specijalno zbog toga na 2 dana samo. I proslavili smo im. Ovo je baba Dobrinkin savjet za mlađe generacije. Prošeta se, vrša se na vreme, na časka ne cita, ne ide sa svakoga. Nelo ako najde neko je momčence, s njega se prošeta tamo, vamo, doma. Tamo, vamo, doma. I o ženjenju. 17, 18, 19 do 20. Ja sam 22, ali za vreme partizana da ne sam se mogla odmah oženiti. I tete kad si ženi. I mlad svet je drugši je živ, a drugši je star. Na mlad svet preporučujem da vodi račun od sebe da je zdrav. I tete ko. I da se ne drogiruje, da ne pije svašta, da ne jede svašta i da ne nori. I dok smo se pozdravljali sa 100-godišnjom baba Dobrinkom, rekla je da nas čeka na proslavi 101. rođendana. Obećali smo da ćemo doći.